Dragi ljudi, evo opet mi zajedno. Obećala sam vam da ću da snimim jedan video. Napisala sam na internetu. Bože, ponekad nismo ni svjesni koliko je neko čudo veliko čudo i kakve sve okolnosti se nameste kako bi se desilo ono naj. Vau! Wow. Osvjestila sam nešto sa čime već 4 mjeseca živim i nisam bila najsvjesnija posloženih kockica. Govorim o pozitivnim dešavanjima tipa pobjede. Dokaz da je najbitnije saosjećati ljubav, a ostalo se sve namesti, najbolje je upravo to. Znači, obećala sam video o posloženim kockicama. Zašto to tako zovem? Ja volim kažem posložen se kockice kada se dese, neko bi to nazvao čuda, odnosno desi se najbolje. Dakle, počet ću od početka. Ja sam 2013. napisala prvu knjigu i objavljena je 13. Zašto ovo pričam? Obratite pažnju. Prva knjiga, znači, je objavljena 13. septembra 2013. Druga knjiga je objavljena 13. septembra 2014. I kod mene je to postalo nešto tipa, to je taj dan, tada izdajem knjigu, kao što je slava tad i tad, slavi se to i to. I sada došlo je 13. septembar 2015. A ja sam napravila neke poteze, promenila sam svoj život, nešto sam preokrenula i ono što sam godinu prethodno mislila, 2014. da će sljedeće izaći 2015. Prosto sam promenila odluku. Desile se stvari, situacije, razvela sam se, promenila sam grad, preduzela sam neke druge aktivnosti i prosto i knjiga je takva kakva jeste. Sad, ova knjiga se piše, evo uskoro je privodim kraju, ona se piše malo drugačije, sakupljam materijale. S tim da sam ja to htjela po svaku cenu, ja bi to odradila, samo bi moj život bio drugačiji, a ja nisam to htjela. Negdje nisam se osjećala dobro u tome. I prema tome, sve ima svoje najbolje. Znači, ja sam ovom prilikom zahvalna mom bivšem suprugu, zahvalna sam uopšte univerzumu da se sve to desilo, a sad ćete da vidite zbog čega. I zahvalna sam što ja tog 13. septembra 2015. nisam bila u Beogradu, znači nisam imala promociju svoje 3. knjige. Iznenadit ćete se koliko je to vredno što je tako. Jer ovo drugo bi se desilo i desilo svakako. Dakle, 13. septembra 2015. ja ležim sama u stanu, znači potpuno sam bila sama. I negde pred ponoć, negde oko 11 sati, zvoni telefon i javi se devojka jedna koju znam, koja je dolazila kod mene na seanse, radili smo zajedno. I mnogo joj je pomoglo u životu, odlična je, međutim u tom momentu ona je tražila pomoć od mene. Odmah mi je tu pojasnila da je snajka u bolnici, da su bebu izvukli sa 8 mjeseci. To sam ja na internetu objavila u ime te bebe koju zovemo Superman. Beba se zove Danilo. Oni su mi dozvolili da to kažem. Cela priča toga je bilo da te večeri sam odradila svoje seanse, pružila sam svu svoju, svoje znanje i umeće, sposobnost da spasimo bebu, s tim što su doktori rekli da je stanje kakvo jeste. Nešto poput onoga kakve sam ja problema imala. Beba je bila skroz modra, problemi sa disanjem, znači lekari su pokušavali roditelje da ubede da se ne brinu, sekiraju, da se oproste od bebe. Međutim, sa svim tim mi smo uspeli,
da skratim priču, nebitno je, to je bilo rada i sa porodicom i tako dalje. Oni su veoma zahvalni. Verujem da ovim putem žele da vam poruče ljudi. Samo verujte u čuda. Mi smo svi zajedno uspeli, naravno, mojim radom i njihovim davanjem, posvećivanjem, znači meni isto što se toga tiče, verovali su, znali su u stvari s kim imaju posla. I na kraju su lekari rekli da je to medicinski fenomen, da je to čudo, čak se čude kako beba napreduje. Ali znate zašto sam ovaj video snimak uradila? Nijednog momenta nisam, mislim, sve to bila lepa vest, mi smo slavili, mi smo srećni, ali u jednom momentu, upravo pre neki, juče sam, mi je sinulo, čoveče, pa zamisli, zamisli koliko je dobro što ta knjiga nije izašla upravo 13. septembra 2015. Pa da bilo ne bi imao šanse da sam ja bila u Beogradu i da sam bila na promociji knjige. Zamislite vi to, koliko je Bog velik, da neke stvari uopšte nisu bitne, koliko je bitan život i koliko je bitan neki uspjeh koji je mnogo, mnogo značajniji. Eto, tako da ja danas kažem ove, te 2015. zato i nisam izdala knjigu jer se rodio Danilo, ali na 13. septembra 2015. se uvek dešavaju čuda. Eto, jer su i moje knjige svakako čudo. Ako ste malo mogli ovo da povežete i da shvatite, ovdje sam htjela da vam poručim da, ok, imate ciljeve, da ih postavite, da radite na svojim ciljevima, ali da i čak nikad ne vidite loše nešto ukoliko neki plan, nešto promenite vi, to menjate za neko dobro, čak može vam bude veoma iznenađujuće kad nešto otkrijete i što nema cenu. Znači, život tog deteta nema cenu, ne znam koliko knjiga, koliko miliona primjera kada se prodalo. Ako možete da me razumete, to je nešto što ne mogu da opišem. Možda ja sam majka isto i prosto eto, srećna sam da je ta majka srećna, da je to ovako, saosećam, eto, ja saosećam kad pričam sa osjećanjima, ja saosećam radu, zato se takve stvari samo i dešavaju, idu to u tom pravcu, zato ja ne doživljavam kontra situacije tako, jer nekako umem energiju da balansiram, talasam i zato, eto, izvinite, udarila sam usto, radite na tome da božansko vama funkcioniše. Eto, ljubim vas, volim vas i do sljedećeg.